Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i sa velikim zadovoljstvom bit ću vaš domaćin i ovoga jutra. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. Linija je otvorena od ovog trenutka pa sve do 11:50, tako da možete da nam se javite, postavite eventualno neko pitanje mojim današnjim gostima. Na samom početku današnje emisije pričamo o jednom turniru koji je za nama, ali sumiramo utiske sa Dušanom Kovijanićem i Pavlom Ilijaševićem, je li tako? Oni dolazi ispred škole istorijskog evropskog mačevanja Terca. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Hvala na gostoprimstvu. Evo dobro, u oporavku od turnira i dalje onako zračimo opijeni tom energijom. Ne zračimo samo od modrica, nego i od nekog entuzijazma i od, da kažem, žara za ovim što je prošlo za nama. To je bilo evo ovaj sad prošli vikend. Da, mi smo se vidjeli pre turnira da ga najavimo i tako rekli smo da ćemo ispratiti kako je bilo. Jesu li očekivanja, da kažemo, ispunjena? Mi smo, ne želim da kažem perfekcionisti, ali trudimo se da gađamo visoko. Postavili smo sebi, da kažem, dosta visoke standarde, dosta toga smo uspeli da ispunimo. Naravno da kad je događaj ovakvog obima u pitanju, ima tu što može poći naopako, ali mislim da smo većinu problema i začkuljica uspevali da rešimo u hodu. Tako da, zaista jesmo zadovoljni, krenemo se da nam pristižu recenzije od naših gostiju iz inostranstva. Koji su također zadovoljni jako sa time kako se sve odvilo, kako smo ih primili, kako su ovaj... Šta ih je tamo dočekalo i naravno samim turnirom generalno? Mislim, to nam je jako bitno za događaj. To nam je najbolja preporuka. Te recenzije su, da kažem, otvorenog tipa, gde nas oni nazivaju sjajnim organizatorima, domaćinima, herojima, braćom. I mislim da su to posebne vrste prijateljstva koje se razvijaju jako, jako brzo kada vi verujete svom sparing partneru dovoljno da on zamahuje komadom metala vama u vašu glavu. Mislim, to je... Jako brzo se razvijaju prijateljstvo i poverenje u takvim situacijama. Dobro, turnir je trajao od 30. novembra, ali tako, do 2. decembra, petak, subota i nedelja. Da, petak, subota i nedelja. Imali smo jako puno borbi i prosto to... Bilo je nemoguće izvesti, a da ne traje 3 dana. Tako da borbe su nam, to je turnirske borbe su nam krenule već u petak, trajale su celu subotu i u nedelju smo onda imali sva 3 finala, jer smo imali 3 discipline, dugi mač, jednoručni mač i rapir. I onda imali smo dosta i stranih učesnika, ja sad ću me Pavle ispraviti ako grešim, mislim da je bilo 20 učesnika na rapiru i na jednoručnom maču. Da, i na jednoručnom i na rapiru je bilo 20 učesnika, na dugom maču smo imali 35 učesnika, što onako, što kaže Dušan, imali smo baš gomilu borbu, ukupno 164 borbe se odvilo za ta 3 dana, tako da nije mali broj kad se... To, evo što nije lako borcima, evo što, mislim, nije lako to ni suditi, posebno u situaciji, da kažem, kompetitivnom okruženju, umeju malo da borce, odnosno takmičare, da strasti nadvladaju i onda tu, naravno, jer mi ne gledamo da se ispovređujemo, šta je validan udarac, šta je dovoljno konkretan udarac, šta je previše lagano, ali ono što mi je posebno drago što u svetu istorijskog mačevanja, naš turnir koji je evo već 2. godine internacionalan, važi da ima nevjerovatan fair play, da ima sjajan sportski duh, da tu takmičari dolaze da se igraju, a ne da pobede. I to je, mislim da se to stvarno oseti i to je atmosfera koju želimo mi da gajimo ovdje. Pavle, hoćemo da prokomentarišemo, ovako je to izgledalo, jel? Jeste. Ovo konkretno su neke sparing borbe koje su se dešavale sa strane, nije vezano za sam turnir, ali ovo da gosti mogu da dođu, da se igraju, da se upoznaju, jer nema bolji način da se upoznaju sem preko mača. Imamo i same turnirske borbe koje su isto tako malo su više kompetitivnog karaktera nego što je ovdje prikazano, ali to je sve u duhu samog turnira. Da, bilo nam je također jako bitno da borcima iz inostranstva omogućimo priliku da mačuju, da kažem, za svoju dušu, nezavisno od onog turnirskog aspekta, za slučaj da neko ispadne rano u nekoj eliminacijnoj fazi ili nešto, da on može još, da ima odvojen ring sa strane gde može još satima da prosto se takmiče, da se igra, jer ta razmjena iskustva, različiti pristupi različitih boraca iz različitih klubova, to se najlepše i najlakše prenosi ne samo rečima, nego direktno preko mača. I onda nam je bilo zaista lepo da možemo borcima da omogućimo 3 dana punog mačevanja.
Lepo. Koliko je bilo takmičara iz šest zemalja, je li tako? Da, mislim šest zemalja uključujući i našu. Tako dobro. Da. 33 je došlo iz inostranstva, iz stranih država. Imali smo ukupno 54 takmičara. Mm-hmm. Dobro, lepo. Nije mali broj ljudi u svakom slučaju. Mislim da nam je turnir, odnosno da, turnir je vrlo brzo rastući i prerastao u jedan od... Ako smijem da se uzimim to da kažem, jedan od vodećih u Evropi i po broju učesnika i po prosto raznim aspektima organizacije. Dobro, to jeste i cilj, zar ne? Pa jeste, bilo nam je stvarno velika želja. Ti vode malo, pa ćemo mi da nastavimo, da. A molim kolike se reži da nam pripreme, pošto si u jednom trenutku pomenuo sudije, pa ćemo da vidimo šta su sudije rekli, da li je to zaista bilo lako ili teško suditi. Pripremite nam, a ti samo da završiš rečenicu, pa ćemo da vidimo prilog. Ono što sam htio da kažem... Kada postoji tradicija ovog sporta i koji je ovo festival po redu? Hema, odnosno istorijsko mačevanje, se izučava u novijem vremenskom periodu u zadnjih 30 godina. Naravno, ono se koristilo u ovom istom vidu u kome mi sad koristimo i ranije, tokom srednjeg veka i renesanse. Ovo je treći festival koji postoji kao Gamescon i na sva tri festivala smo mi bili organizovali turnir Swordplay. Prve godine smo organizovali samo za domaće učesnike, a zadnje dve godine je on internacionalni. A šta je najzastupljenije, dugi mač, jednoručni mač ili rapir? Pa, definitivno u istorijskom mačevanju je dugi mač onaj koji je najzastupljeniji među ljudima. Zbog čega je to tako, ne znam, ali to bi bilo što se kaže mainstream oružje za sve takmičare koji se bave ovime. Naravno, ljudi pored toga treniraju i ostale mačeve u finoj meri, tako da valjda ljudi vole da drže sa dve ruke velike mačeve iz filmova, iz fantastike, pa je možda zbog toga. Eto, čuli smo izjavu sudije koji je prošli put bio ovde sa nama, ali ovoga puta iz opravdanih razloga je sprečen. Da. Je sprečen, ali ga pozdravljamo svakako. Da. Uh-huh. Ono što sam htio da kažem je da smo se stvarno trudili da na razne aspekte pružimo našim učesnicima stvarno mnogo toga. Da im obezbedimo i obroke dok su tu, da imamo i prenos preko interneta, da imamo i komentatore, da imamo i da kažem, neko medicinsko zdravstveno osoblje za slučaj da nešto pođe naopako, hvala Bogu. Mislim, imali smo nekih modrica, nekih, prosto borba je u pitanju, ali nismo imali krupnijih povreda. Najkrupnija povreda se desila totalno nezavisno od turnira, gde je jedan dečko samo hodajući do hotela uveče uganuo nogu. To nam je najteža povreda. To se zove maler. Ali to je, mislim, dobra stvar što nemamo ozbiljnih povreda, to nam je najbitnije. Prosto da ljudi budu bezbedni, da sve ovo prođe, da kažem, u zdravom sportskom duhu. Da, pričali smo prošli put o tim zabludama, predrasudama, da svako ko uzme mač u ruke već u nekoj opasnosti, to zapravo nije tako i valja to ponoviti više puta, jer ljudi zaista imaju predrasude za sve ono što im nije pred očima svakoga dana, za sve ono što nemaju potpune informacije. Je li tako? Da, mislim, imao relativno predrasud, većina ljudi smatra onako kao kada uzme mač, poenta je udariti protivnika, poenta je prebiti ovoga koji je preko puta tebe, ali za nas to nije ono slučaj, nama je bitnije da imamo lepo mačevanje, da pokušamo da iskoristimo sve tehnike istorijske koje učimo, kojima se posvećujemo onako više časova nedeljno i ono mnoge dane tokom godine učiti, proučavajući, vežbati. Na kraju i ono, da li sam ja taj koji je postigao pogodak ili ne, je manje bitno u celoj stvari koliko finalni rezultat, a to je da se lepo družimo, da lepo mačujemo i da uživamo u disciplini koju zajedno istražujemo. Mm-hmm. Ja bih se nadovezao na ovo što kaže Pavle, da prosto nama je jako bitno bezbedno mačenje, ne samo u fizičkom smislu povrede, nego i u konceptualnom smislu taktike. I onda smo to hteli da nekako podržimo i pravilima, jer istorijsko mačenje nije sport i svaki organizator može da prosto osmisli svoja pravila. Mi smo samim time uveli posebnu titulu i posebnu nagradu koja je majstor odbrane i ona ide borcu koji je primio najmanje protivničkih poena. Mm-hmm. To je ono mačevanje koje želimo da vidimo. Znači, ne samo bezglavo, ja sam protivnika pogodio, pa i on mene. Mm-hmm. Meni je mnogo draži meč koji je neko uspio da završi sa rezultatom od 8-0, nego 17-15. Dobre. Jer to pokazuje nedodirljivog borca. Mm-hmm. I baš zato smo i pravilima, i nagradama, i suđenjima htjeli da potenciramo takvo mačenje. Znači, to je ono što je prosto bitno, bezbednost u svakom smislu, i fizički, i naravno taktički. I pošto se to borcima koji su bili tu i prošle godine jako svidjeli, mi smo ove godine i malo povećali nagrade baš za tog majstora odbrane,
da damo dodatnu incentivu borcima da se trude da budu što sigurniji, što bezbedniji u svojim i napadima i mačevanju, da se ne izlažu nepotrebno u protivnikovim udarcima. Jasno. Bilo je žena? Bilo je. Imali smo i ženskih takmičara, naravno u nešto manjem broju nego muških takmičara, ali bilo ih je dovoljno da smo imali nekoliko mečeva gde su žene bile suprotstavljene drugim ženama. Mislim da su se stvarno i devojke iz inostranstva i članice našeg kluba dosta dobro pokazale. Prosto neke situacije, iako smo pričali o tome da je mač prosto u svačim rukama pojedinako ubojit, zato što ako simuliramo borbu oštrim oružjem, prosto ne, ljudsko telo je pojedinako krhko na bod, nije bitno odakle on dolazi, ali ima drugih situacija gde prosto se ulazi u klinč, gde se ulazi u bližu distancu, gde razlika od 50 kg ili koliko već može biti između boraca, može takođe biti ozbiljan faktor. Tako da stvarno svaka čast svim i našim devojkama i devojkama iz inostranstva. Negde u inostranstvu razdvajaju muške i ženske kategorije. Ali ne i kod nas. Ne i kod nas, pa prosto to nam zavisi od mnogo faktora. I od interesovanja, i od mogućnosti, ali ja vidim situaciju da čak i kada budemo imali odvojeno ženski turnir, da ćemo imati i mešoviti turnir, zato što ima devojaka koje zaista ne žele da budu svrstane u drugi koš, nego žele da se ravnopravno bore sa svim takmičarima. I mislim da se to videlo sada i na svakom turniru. Ta rodna ravnopravnost o kojoj se govori. Ali zaista jeste, u svakom smislu. Dobro. Hoćemo da pogledamo šta su devojke rekli i to smo negde uspeli da snimimo. Imamo nekoliko izjava pa ćemo da se vratimo u studiju. Kako si se odlučila baš da treniraš ovaj sport i da li postoje žene koje treniraju mačevanje? Pa ja lično sam krenula na mačevanje zato što sam želela da se bavim nečim drugačijim. Bavila sam se ranije plesom, nekim grupnim sportovima, ali ovo je definitivno bilo nešto što se izdvajalo od drugih stvari koje mogu da se treniraju u Beogradu, tako da sam krenula, svidelo mi se, evo me već sada tu 3 godine. A žena u mačevanju definitivno ima i sve češće se devojke odlučuju za ovaj sport, kako u Srbiji, tako i u inostranstvu. Evo danas na takmičenju imamo čak, mislim, 6 takmičarki, prošle godine ih je bilo manje, bilo je samo 4, tako da i to je već pokazatelj da nas ima sve više i nadam se da ćemo sledeće godine imati i zasebno ženski turnir ovde. Da, Pavle, poznajete gospođicu? Poznajem ove. Bilo reči, Pavle. U pitanju je, mislim, Jovana je meni verenica, tako da zajedno smo se našli u mačevanju i odatle, pa vidjet ćemo kuda vodi put. Dobro, lepa priča, svakom slučaju, imala ona neke protekcije? Protekcije u smislu? Pa zato što je verenica, pa da li imala neke možda... Kad ih vidite kako sparinguju, ja mislim da Pavlu treba protekcije. Pavlu, jel? Šta više, na turniru, pošto smo zajedno učestvovali na jednoročnom maču, prva borba moja je bila baš sa njom, tako da nije bilo... Ko je pobedio? Pa, da se ne hvalim, ali ja. Dobro. Ali nije... Nije bilo neke protekcije u tom smislu, mislim da što se tiče veštine treba da svako pokaže šta ume i kako ume i da tu budemo ravnopravni, a ne da popuštamo i da veštački prikazujemo nešto drugo. To nam je isto jako bitno, da imamo transparentnost u suđenju i da to i naši gosti osete, da prosto se vidi da nemamo favorizaciju, da naši članovi nemaju neki poseban tretman u odnosu na drugi ljudi iz inostranstva, da sudije imaju otvorenu komunikaciju s borcima, da ih nekad pozovu za pomoć prilikom donošenja odluke i to je stvarno nešto čime Swordplay, da kažem, prednjači između nekih drugih turnira gde su možda drugi sudije nedodirive, ne žele da komuniciraju s borcima, mi smo hteli da imamo drugačiju atmosferu. To je zapravo jedna od pohvala koju dobijamo od stranica koji su došli kod nas, da ta baš komunikacija sa borcima tokom turnira gde pored našeg mišljenja uvažavamo i njihovo mišljenje i šta su oni primetili, možda su oni ponekada osetili ili videli nešto što mi nismo, tako da njima kao učesnicima baš znači da se osetiju kao deo odluke, a ne samo nemi posmatrač u toj razmini. Jasno. Koliko je bilo nagrada? Je bilo na prvo, drugo, treće mesto ili je bilo više? Za sva 3 turnira smo imali prvo, drugo, treće mesto i posebnu nagradu za majstora odbrane. Imali smo... Da, o čemu smo pričali. Ko je bio majstor odbrane, iz koje zemlje? Jedan od majstora odbrane na dugom maču je bio Stefan Stamenković. On je iz Srbije. On je naš instruktor i osnivač, ko osnivač kluba.
A druga dva majstora odbrane je uzeo jedan od boraca iz Bugarske, tako da on je i na rapiru i na jednoručnom maču zapravo bio majstor odbrane, što zaista pokazuje da prosto vešto mačevalcu... To ide od ruke. Ali vešto mačevalcu s bilo kojim rekvizitom dobro će se snaći stvarno. Ono, kada neko ima dobar osjećaj za distancu, za tajming, to je nešto što se relativno lako prenosi sa bilo kojim rekvizitom. Ostale nagrade... Ostale u Srbiji ili... Ne, imali smo šarenu, da kažemo, za dugi mač konkretno. Prve dve nagrade su odneli borci iz Mađarske. Kao i prošle godine. I treće mesto je odneo Stefan Stamenković, kao naš instruktor kog smo preneli, kog smo pomenuli nedavno. A za... jednoručni mač, su se prva dva mesta su uzeli borci iz našeg kluba, treće mesto iz Bugarske jedan od boraca, a za rapir prvo mesto isto jedan iz Terce, drugo mesto borac drugi iz Bugarske, a treće sad se ne mogu setiti. Nije lako ni popamtiti sve to, toliko nagrada, toliko učesnika. Da, mi smo i sudili i prosto i pomagali, komentarisali, i onda kad me neko od boraca pita šta si mislio o mojoj borbi, a meni te borbe idu kao na pokretnoj traci, prosto. Ono je tamo. Ali prosto nagrade, niko tu nije od boraca došao zbog nagrada. Imali smo naravno pomoć i od stranih sponzora koji su proizvođači opreme i oni su nas podržali u tom smislu. Mi smo na svoju ruku malo dopunili nagradni fond, ali to je više kao znak pažnje, uvažavanje, poštovanja njihovog truda i njihovih dostignuća. Verujte nam da prosto, ne znam, kad se saberu troškovi puta, smeštaja i svega, oni su mogli da nabave tu opremu. Ako hoće da se bori za... Ako je došao zbog opreme isportivije da samo naruči tu opremu nego da plati ceo put. Da, tako da prosto to je više, da kažem, simbolično kao znak pažnje sa naše strane. Makoliko se mi trudili, ovo nije... taj tip, da kažem, turnira sa takvim nagradama. Dobro, ono što treba da napomenemo jeste da je turnir bio u okviru festivala pop kulture, ili tako? Jeste, u pitanju Gamescom koji postoji 3 godine i mi smo sa njima svaku godinu njihovog postojanja. Poslednje 2 godine je Swordplay internacionalnog karaktera. Prve godine smo imali, da kažem, probnu verziju za ljude iz našeg kluba. Čisto da vidimo, da prođemo kroz one, da kažem, neminovne dečje bolesti koje mogu da se pojave kada je nešto... Tehnička proba. Ali jeste, kada je nešto u svom razvoju, da prosto to preguramo najbolje što možemo. Imamo dobru saradnju sa ljudima iz Gamescona. Mislim da i oni prosto jako cene ono što mi doprinosimo tom festivalu, jer isto što nam je bitno i da publici bude zanimljivo. Zato smo imali i komentatore, zato smo imali i situaciju gde prolaznici mogu da probaju mačovanje sa našim članovima. I to onda opet nisu bili metalni mačovi kao što ste videli na snimku, nego su bili tuferisani mačovi, kako bi se s malo opreme moglo demonstrirati, probati, ali smo i interaktivni i zanimljivi publici i prosto zanimljivi strancima. Tako da sa Gamescomom imamo vrlo lepu saradnju koju planiramo da nastavljamo u budućnosti. I mislim da su oni poprilično zadovoljni sa tom saradnjom, pošto što se Swordplaya tiče, evo, treća godina, druga godina internacionalna i svake godine sve više i više rastemo. Prvi smo počeli mali, skromno, sa jednim borilištem, druge godine imali 2 borilišta, sad smo već imali skoro 1000 kvadrata prostora na Gamescomu gde smo održavali turnir sa svim elementima, tako da. Da li posjećajnost iz godine u godinu, da li je sve veća? Jeste. Na samom Gamesconu ja nisam siguran, ja mislim da su oni preko i dan tek izašli sa nekom, jer se upravo završio događaj. Mislim da su imali 50.000 posetilaca ove godine. Ja ne mogu da procenim tačno koliko njih je gledalo naš turnir u kojem trenutku, zato što smo mi u sklopu tog, nismo imali posebne ulaznice, ali stvarno imali smo dosta publike konstantno i mislim da je to i borcima zanimljivo, jer ja sam bio na događajima u inostranstvu gde je turnir u nekoj sali i gde onda to van onih boraca koji čekaju svoj naredni meč nema ko da isprati, a ovde je bilo i aplauza i podrške od publike. Mislim da to i strancima takođe prija. Kako da ne. Po tome se i možda ovaj festival, ovaj turnir razlikuje od drugih. Da, mnogima je to zaista upečatljivo da u trenutku kada nemaju svoje borbe, neki odaberu da rade mačevanje, ono, slobodno, van turnirskog, a neki vole da se prošetaju, da pogledaju šta još Gamescom ima da ponudi. Tako da stvarno mislim da je mnogima interesantno što smo na sajmu iz mnoštva razloga. Imali ste i uživo prenose, tako, putem YouTube-a? Jeste, imali smo live stream preko YouTube-a. Nažalost, iz tehničkih razloga prvi dan, odnosno prvi turnir, nismo mogli da prenesemo.
ali drugi dan smo imali live stream koji je trajao od 10 ujutru kako smo počeli turnir sa kratkom pauzom za ručak, pa onda do 10, skoro 11 uveče kad smo završili turnir. Tako da, i takođe finale je preneto od ujutru od 9 do, ja mislim, jedno 3-4 sata popodne je trajalo. Dobro, evo, bližimo se i kraju našeg razgovora, ali imamo još dovoljno vremena da se podsjetimo priče o terci, da kažemo svim onima koji su zainteresovani, kome mogu da se obrate, kako mogu da se obrate, ko je sve dobrodošao. Evo, ukratko ću, mislim, deo priče, koga interesuje da nas... Koga interesuje da nas kontaktira, može nas pronaći na društvenim mrežama, mi smo i na Facebooku i na Instagramu, mogu da potraže Terca Fencing, Fencing kao mačevanje, to nam je ujedno i e-mail adresa tercafencing@gmail.com, mogu da nam pošalju poruku, da se raspitaju o upisima grupa. Ono što mi radimo, baš zato što imamo aspekt, da kažem, borilačke veštine, radimo sa 16 godina i starijim ljudima, s polaznicima. Stvarno su svi dobrodošli, svi koji imaju zdrav sportski duh, koji imaju želju da nešto nauče, da probaju. Prosto, ja mislim da su nam trenutno najstariji polaznici u svojim 40. godinama, ali nemamo tu gornju granicu. Prosto, eto, neka nas kontaktiraju, čak i ako ne žele da treniraju, ako žele samo da se druže, da pričaju o mačevima, mi zaista uživamo u svemu tome, tako da naši treninzi su otvorenog tipa, to može da se dođe, da se vidi. Tako da, stvarno, eto, želimo na svaki mogući način da širimo ljubav, interesovanje i osvešćenost o ovoj veštini koju mi praktikujemo. Zaista lepo. Ako sam dobro zapamtila, prošli put do 16 godina u pratnji roditelja. Ne, prosto... Pristanak roditelja. Ne, od 16 godina, prosto od 16 do 18 nam je potreban pristanak roditelja. Aha, od 16 do 18, to su maloletne lica. Da. Dobro, a svi ostali... A svi ostali dođu, jeste. Mogu da pogledaju, ali tako, pre toga kako izgleda? Naravno, jeste, uvek su dobro došli da dođu da pogledaju bilo koje od treninga koje održavamo. Imamo 4 puta nedeljno, u stvari 5 puta sad nedeljno. Svakim danom sem ponedeljkom mi mačujemo. Svakim danom sem ponedeljkom. Tako je najlakše, svakim danom sem ponedeljkom. Imamo... Gde smo prostorije, u Bigzu? Da, u zgradi Bigza, desno krilo 6. sprat, tako da, što kaže, svaki dan sem ponedeljkom možete nas tu naći, gde... Eto, pokazujemo šta znamo na različitim nivoima veštine, ali mislim da je svaki nivo podjednako bitan jer sve je u osnovama. Ta duševna oprema je vaša? Opremu, klub obezbeđuje opremu, tako da mi ne namećemo članovima obaveze da se opreme. Velik broj članova odabere da uzme svoju opremu, mi ih ohrabrujemo u tome, jer drugačije, vi možete uzmeti veličinu koja tačno vam odgovara, samo se vi znojite u tome i tako, ali svesni smo da, kako živimo u Srbiji, standard je prosto nešto što, mislim, životni standard ne omogućava da se neko olako opredeli da se nabavi sve svoje. Samim time, klub obezbeđuje svu opremu, trudimo se da nam članarine budu relativno niske, da izlazimo članovima u susret koliko god da možemo na sve moguće načine. Tako da se trudimo da tu prepreku mi uklonimo, odnosno da ju ublažimo koliko god možemo. Dobro, evo još jednom da ponovimo Facebook stranica kako je... Facebook stranica na Facebooku i na Instagramu Terca Fencing i e-mail adresa tercafencing@gmail.com. A sad putem tih društvenih mreža, to je najlakše bude za sad. Ili može i na Facebooku da se nađe kao Terca škola istorijskog evropskog mačevanja. Tako da, koga interesuje može da pogleda. Ko voli, nek izvoli, svakako. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu, zaista, i mi se radujemo evo što smo bili na neki način mali deo jednog uspešno završenog turnira. Verujem da ćemo se videti i naredne godine sa još boljom pričom, još više gostiju, obzirom na to da kako napredujete, to i očekujemo. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledalci, u nastavku emisije sledi kratak promo, onda će mi se studiju pridružiti gospodin Aleksandar Mihajlović ispred novog udruženja penzionera Srbije. Ostanite uz program Naše Balkan televizije. Svakog ponedeljka u 23 časa na našoj televiziji dokumentarni filmovi Al Jazeere. Istiniti, autentični događaji, rekonstrukcije uz arhivske i privatne snimke ostavit će vas bez daha. Ostanite uz nas jer mi smo televizija istine. Ovo je serijal o prećutanoj istoriji. O svemu onome što su nas pogrešno učili u školskom sistemu.
o činjenicama koje su nam prećutali, o svemu onome što nas lažu i danas. Poštovani gledalci, evo nastavljamo dalje, a broj telefona na koji nam se vi možete javiti je 011-415-9800. Pričamo o položajima, tačnije o položaju penzionera u Srbiji danas. Meni se pridružio gospodin Aleksandar Mihajlović ispred Novog udruženja penzionera Srbije, nekako sinonim za tu borbu koja ne prestaje. Dobro jutro pre svega i dobrodošli. Dobro jutro i dobar dan i pozdrav svim gledalcima, poštovanim. Dakle, borba je neprestana i do konačne pobjede, tako je kod penzionera. Dakle, nema odustajanja, prošli su mnogo toga u životu i kada su neka ljudska prava u pitanju, osnovna ljudska prava, tu i ne smije biti predaje, jer kako smo onda državu mi nasledili, a kako ćemo ostaviti deci i unucima, je zavisno i od nas. Dakle, nema predaje. Nema predaje. Ja kada sam vas pitala kad ste seli ovde, kako ste... Udarnički, to je bio odgovor što negde i mora tako danas, drugačije ne može, jel? Ne, drugačije ne možeš da isplivaš. Gospodine Mihajlović, jeste li vi dobili ono čuveno pismo? Da. I? Da, dobio sam pismo. Jeste li ga dobro pročitali? Pročitao sam ga pre toga, moje nisam ni otvorio, ali sam pre toga dobio drugih, jer to nije stiglo svima istovremeno. Šta reći na to pismo? Mi smo... se i kao novo udruženje penzionera Srbije oglasili na tu temu, deluje jako, jako cinično. Zamislite da veliki milion skarmija penzionera dobije pismo od nekog stranačkog lidera i od neke stranke koja se zahvaljuje penzionerima na strpljivosti i izdržljivosti kod terora nad njima. Dakle, to je krajnje cinično. U ove 4 godine terora, reketiranja penzionera otišlo je u večne banje, kako mi to kažemo, jer one koje su oni gradili rasprodaju, pa i ne mogu da ih šalju te banje, osim izabrane, izuzetne, ali u večne banje oko 200.000 penzionera. I zamislite sada tim porodicama koje su ojađene, koje znaju da njihovi najmiliji roditelji, deke, bake, nisu imali za lekove, jer su uskraćeni onih nevelisanja penzija, povećanja penzija, pa su se odricali lekova, jer 54% penzionera hrani svojim malim penzijama i svoju decu i svoje unuke. Niko nema posla. I sad zamislite, oni ojađeni dobiju pismo zahvalnosti. Pa da li će to biti sutra glasači? Znate što, neki kažu, eto, ali da nije bilo tog pisma, bilo bi sa druge strane... Pa ni da nam se zahvali. Sad kad je poslato pismo, opet ne valja. A koja je stranka ta da se zahvalja penzionerima? Ako je država pljačkala penzionere, država mora da se zahvali, a ne neka stranka. Ta stranka je prolazna. Ona je sada tu i pitanje da će ikada više biti. I njen predsjednik. Dakle, osjećaju grižu savesti da se zahvali predsjednik koji je bio i predsjednik vlade, koji sada sve i sva, znači sve je koncentrisao u svojim rukama, da se zahvalju neka stranka. Pa dakle, to je cinično u čitovi priči. I ko je stranci dao te adrese? Dakle, otkud pravo PIO fondu da daje adrese? Kažu oni, ne, to smo mi kao stranka sakupljali adrese na našim štandovima. Pa to su gluposti, ja nikada tom štandu nisam prišao. Jednom sam prišao kada sam vidio starije ljude pa pitao da li vam odgovara da vas reketiraju i terorišu. I sada za njih skupljate potpise. Znači, da dam potpise, da dajem podatke, to sigurno ne. Niste to uradili. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Tu sam. Čujemo vas, izvolite. Čekam da postavim pitanje. Evo, izvolite, u programu ste. Samo smanjite, molim vas, ton na televizoru. Halo. U programu ste, čujemo vas, vi smanjite ton. Ja sam Vojka Kukolj, htela bi da postavim pitanje, ja sam invalid 100%. Tražila sam od... republičkog, od običnog fonda za penzijsko osiguranje da mi se dostavi rješenje o iznosu koji je bio zadržan. Ja sam dobila i potvrdu na koju nije dozvoljena žalba
dobila sam nešto gde običan čovek ne može da se snađe. Ja sam invalid, znači 100% sa invalidskom penzijom, slabo vidim i sad treba da se dopisam i prepisujem dokle. Zahvaljujem se gospodinu Aleksandru koji je divan čovek i koji je spreman uvek da pomogne. Dobro, hvala što ste se javili. Pa ja se zahvaljujem gospođi Vojke da se javila, da je postavila pitanje. Dakle, penzioneri u potrazi ili u poteri za svojom pravdom moraju da podnesu zahtev fondu PIO da se prvo dostavi rešenje ili potvrda koliko im je odbijano od penzije. Koliko je bila penzija po mesecima za svih 48 meseci, koliko je zadržano, koliko je to ukupno sa i bez kamate. Dakle, uglavnom ne dobijaju rešenja, ali dobijaju tu potvrdu. Ta potvrda nije dovoljna za pokretanje upravnog spora. Dakle, ako je neko dobio potvrdu, on mora da sada traži i posebno ako nije traži istovremeno to rešenje. Rešenje na osnovu koga je vršeno umanjivanje penzije. Jer penzija je po nekom rešenju godinama isplaćivana. Ovo sada s ovim privremenim zakonom je praktično jedan ad hoc divlji zakon koji nema sistemsku vrednost i trebalo je novo rešenje doneti na osnovu kog rešenja se umanjuje penzija. Pošto PIO fond to nije donao, znači da je direktno uskratio ustavno pravo svima koji su terorisani, reketirani, da se žale i na svako upravno rešenje možda se podnese i žalba, da se vodi upravni postupak. Dakle, a što sada uskratio... to je gledateljki koja se javila? Ona je znači dobila potvrdu. Ta potvrda je često puta i nekompletna. Dakle, nisu obuhvaćeni svi meseci. Dobro. Dakle, ili jedan mesec ukraden, ili dva, ili tri, ili više. Nije pokriće kada je podnet zahtev. Već mnogi su podneli zahteve kada je istekao rok, sada recimo. Pa su dobili rješenja, ali nisu svi meseci obuhvaćeni. Dakle, mora da se pokrene sada zahtev, pa žalba, pa urgencija, da se dođe do situacije da se može pokrenuti upravni spor. Dakle, penzioneri mogu da vode spor po dva osnova. Jedno je upravni spor, na osnovu toga da nisu dobili rešenje, jer morali su da ga dobiju. Drugo je da pokrenu parnicu. Naši advokati preporučuju upravni spor. Zašto? Brži je i 10 puta jeftiniji. Dakle, parnica je jako skupa, a dovode i jedno i drugo do istog cilja. Dakle, upravni spor mora da reši pitanje statusa svakog pojedinca. Nećete verovati, ali ima pojedinaca koji su već dobili rešenje i to su opet izabrani. Neki čekaju po 6 meseci na rešenje, godinu dana na rešenje ne dobiju ga, pokreću druge postupke, neko dobije za 3 dana. Dakle, opet to po nekom ključu njihovom. Međutim, u tom rešenju, ja sam čitao jedno rešenje, piše, donosi se rešenje na osnovu zakona tog i tog, po kome će se odbijati od penzije iznos taj i taj. Počeo od 1. tamo novembra 2014. godine, pa nadalje. A pazite, 14. godine, a rešenje je doneto 18. godine. Dakle, nešto što je već završena priča, oni donose rešenje. Znači, to pokazuje da je potpuno neustavno, nezakonito, neodrživo i to će na svakom sudu morati da prođe. Ako one na našim sudovima koji su marionetizovani, a Ustavni sud je srušio pravni sistem države, ne samo zbog penzionera, nego i neki drugi pitanja, završit će u pozitivno na međunarodnim sudovima. Jer sigurno je da penzioneri neće stati. Ne zbog sebe. 200.000 ih je otišlo. Otići će ovi drugi. Pa tu su negde otprilike, što kažu, na nekim krajnim destinacijama, ali zbog onih koji idu iza njih. Dakle, mora to pitanje penzija da bude sistemsko pitanje. Ne može da bude ničija dobra volja, ne može da bude rezultat nečije dobre volje i ne može da bude socijalna kategorija, niti budžetska kategorija. Dakle, to je nešto potpuno nezavisno. Kao što ljudi odvajaju štednju, stavljaju u neke kase, banke, tako se čitav život odvaja određeni iznos za penzije. Ne može sada neko da kaže, e, vi ste izdvajali, štedili ste, mi uduzimamo 15-20% od toga, a ostalo vidjet ćemo kada ćemo da vam isplatimo. Da li ovim postupkom su se demoralisali mlađi ljudi koji kažu, vidite sad šta se dešava s penzijama. Šta će biti kada ja budem došao na red da primim penziju? Znači, to njih tera da razmišljaju o bekstvu iz Srbije i 100.000 mladih, radno sposobnih ljudi, godišnje odlazi iz Srbije. 100.000 radno sposobnih, znači bili su bez posla ili sa nekim bednim platama od kojih se ne živi,
I onda se država hvali kako je smanjila procenat nezaposlenosti. Ističe, recimo, prvi plan za prošlu godinu, kaže samo 11,3 ili 11,6% u trećem kvartalu je bio procenat nezaposlenosti. Pazite, treći kvartal. Koji su to mjeseci? Dakle, letnji kada su berbe, kada su neke akcije, kada ideš za nadnicu da radiš da bi je to nekako preživao. I oni to kažu sada da je uticalo na smanjenje nezaposlenosti. To ima blage veze sa životom. Dakle, radiš 3 mjeseca, pitanje koliko si dobio i šta si radio. A vodiš se kao zaposlen. A vodi se kao zaposlen. Da li se na taj način napunio fond sutra za penziju? Da li se napunio fond za zdravstvo, za školstvo, za vojsku, za policiju? Ne. Da li se napunio fond? Ne. I ono što se radi sa tim subvencijama iz naslova reketiranja penzionera, gdje se dovode takozvani strani investitori da bi davali minimalce radnicima, zaposlenima, od kojeg se i ne živi i ne pune fondovi, to nema blage veze sa životom. Ima nekog na telefonskoj vezi, dobro jutro. Dobro jutro, želim srdačno pozdrav vama i vašem gledalcu i gospodinu iz Novog udruženja penzionera. Predrag Batinić, pored telefona, ponovno se javljam. Imam prosto pitanje. Ja sam otišao u penziju invalidsku, 100% sam srčan invalid. Otišao sam u penziju 15. septembra. Tad mi je objašnjeno PIO fond da ću u roku 3 mjeseca dobiti ono što se popularno zove veliko rešenje. Njega sam zapravo dobio negde 15. 20. januara 2016. Na snagu je 1. januara stupila uredba, zakonska uredba o doživotnom umanjenju penzije do 20,4%. Zavisno od toga koliko godina radnog staža ili godina života niste uspeli da ostvarite. Ja nisam svojom voljom otišao u penziju, ja sam težak srčani bolesnik, ja nisam relevantan, relevantni je moja koleginica koja je također u vrlo sličnim uslovima otišao u penziju. Njoj je skinuto 20,4% njene penzije, plus 10% pomoći državi. Šta je se ušlo u penziju na osnovicu? Posebno je pitanje. Čini se da je ušlo i tih 10% pomoći iz državnog preduzeća, pošto je radila i ona u državnom preduzeću. Dobila je penziju oko 28.000, što za našu osobu nije loše. E sad, ono što je problem, ona je recimo žena koja zavisi od lekova, vrlo je specifična bolest, koji nisu na spisku dozvoljenih lekova. Oni imaju mjesečni iznos 10.000. Dakle, kako ona da preživi u Beogradu sa 18.000 dinara od teške bolesti? Da. Kako će se to pitanje rešiti, da li je novo udruženje penzionera porazmislio, to je zaista potpuno nepravde. Niko od ljudi koji su tada odlazili u invalidsku penziju nije dobio 10, 20, 25.000 evra otpremnine. Dakle, to je vrlo specifično pitanje, ne govorim samo zbog sebe, neko će preživjeti, nije bitno. Ali zaista ima ljudi koji su na vrlo bezobrazan način bukvalno oterani u smrt. Jasno, hvala što ste se javili. Pa gospodin je otvorio jedno jako osjetljivo pitanje. Nećete vjerovati, nama se javljaju ljudi, mi smo pod okrilje Novog udruženja penzionera Srbije obuhvatili i kolektivno prihvatili razne ugrožene grupe, od beskućnika, invalidskih udruženja, veteranskih udruženja itd. I mi tu saznimo informacije koje su zapanjujuće. Recimo, baš što se tiče invalida, nećete vjerovati da je malo ili skoro i da nema advokatske kancelarije koji imaju ljude koji su specijalizovani za tu problematiku. I kada ih pitate zbog čega, pa kažu ti poslova, ti predmete je malo i niko nije ušao u tu problematiku i onda izbjegavaju da prime predmet. Zašto? Zato što sada prvo znaju da su to invalidi, da nemaju primanja, da su ovako i onako ojađeni, oštećeni. Šta sada i kako da mu naplati? I onda više bi vremena izgubio dok prouči problematiku, ne njegovu problematiku, nego zakonsku problematiku, dok uđe u suštinu problema i dok vidi koji su tu zakonski okviri za rješavanje, prošlo je voz, prošlo je vreme i jednostavno ih odbijaju upućeno neka savjetovališta besplatna pravna koje imaju opštine, međutim i tamo nisu verzirani za svaku problematiku. Međutim, 2011. godine je jako puno ljudi otišlo u penziju invalidsku koji su bili negdje na granici invalidi, ne invalidi, firme su trebala da smanjuju brojno stanje, nisu bili za tehnološki višak jer su bili već po godinama, ali nisu bili niti za starosnu penziju. I onda je to trebalo da bude kao neko privremeno rješenje da odlaze u penziju. I nametali su im onda bilo neki kakav iznos i penale zato što su oterani praktično invalidsku penziju ranije.
Mnogi nisu ni dobili konačne rešenja, nego privremena, neki su i dobili konačne rešenja, ali su sa godinama, umeđu vremenu, stigli do starosne penzije, to nije ispravljeno. Dakle, i takvi nam se ljudi obraćaju i traže tu pomoć. Mi imamo neke advokate koji pokušavaju da ipak, kada su već sa nama i uz nas, i imaju dobru volju da pomognu na tu temu, da pronađu varijante kako i šta da se reši. I ono što je kod tih invalidskih penzija, sada kada su dobili kao nikada veće penzije, mi ćemo na tu temu vidjeti sad jedan kraći prilog, oni su shvatili da negde oko 1000 nešto dinara je svakom od njih koji nam se javio skraćeno i ne znaju zbog čega. Kada sabiraju sad koliko bi trebalo da imaju, koliko je umanjivano, koliko je bilo navodno među vremenu povećanja, po 1000 nešto dinara. I preporučujemo svakome da kada vide na svom listiću da traže listić, ako ga nisu dobili, da traže, dakle ček na čeku mora biti objašnjenje ako se neka cifra razlikuje od onoga koliko treba da bude, umanjeno je zbog čega. Tamo mora to biti. Ako nema, mora da se traži od fonda PIO. Ja bih sad preporučio jedan kraći prilog pa da nastavimo s onim nikad veće penzije. Hajde, hvala vam što mi pomažete, gospodine Mihajloviću. Evo i ja preporučujem jedan kraći prilog pa ćemo da ga prokomentarišemo. Kakve god reforme da preduzimamo, šta god da se zbiva, dragi prijatelji, imajte u vidu jednu stvar koju vam garantujem. Penzioneri će biti poslednji u čija će prava bilo ko smeti da dira u državi. Bolje s naše grbače da se skida sve što može, a penzionerima nema šta da se uzima. Pa bolje bi bilo, da. Da, bolje bi bilo. Dakle, ovo je bio uvod u jednu, ja mogu reći, prevaru veka nad penzionerima. Ako ideš na izbore, spremaš se da smeniš prethodnu vlast, da dođeš na vlast, ne biraju se sredstva. I zaključeno je da su penzioneri najlakša kategorija koja se može obmanuti, a najbrojnija, verni birači, daj da ih pretvorimo u glasače, prevarene glasače. I onda obećaš, penzije neće niko da dira sa naše grbače, onda se pojavi Krko Babić koji kaže 3P, šta je to 3P? Penzije prate plate. I sada kažu, a ovi su dobri, ovi razmišljaju čak i o nama, daj za njih da glasamo. I onda dođu na vlast. Normalno to obećanje koje su dali u predizbornoj kampanji da će poboljšati ovo i ono ne funkcioniše. Ajde da radimo sad neku varijantu među izbora, prevremenih izbora, vanrednih izbora, kada su već zaposlili glasačku mašineriju i sistem, da dobiju dodatne 2 godine. Sada se ponovo pojavi lažni PUPS, zaštitnik penzionera, pa kaže, ako ne glasate za nas, jer već su ljudi bili razočarani, ako ne glasate za nas, nećete primiti nikakve penzije. I ponovo prevare penzionere, glasaju za njih. I tada nastupa 2014. godina, uvodi se ovaj sramni reketaški zakon, bez donošenja rešenja, dakle, to je jedan surogat zakon, to je jedan ad hoc, to je jedan nesistemski zakon koji je neustavan. A naš Ustavni sud neće da donese odluku da li je taj zakon ustavan ili ne. Jer ako bi donio odluku kako treba, onda bi to bilo da nije ustavni zakon. Oni se bave nekim političkim floskulama i sada nam govore nikada veće penzije. Sada su penzije, tvrdim odgovorno, nikada manje. I svaka naredna će biti sve manje i manje. Dakle, od 2014. godine nama su penzije, ali i 2012. sve manje i manje. Kako? Penzija treba da bude 85% plate. Tu su bili neki penali ako si prevremeno otišao u penziju koje treba sa svakom godinom po 0,5% da se vraća. Međutim, i to nije vraćeno, sad će kao da te penale anuliraju, još nema informacije oko toga šta će da se uradi i to opet po izboru, ne svim kategorijima nekada zaposlenih. Dakle, 85% treba da bude penzija. Ona je bila do nedavno 65%. Sada je 46,3%. Pa kako može neko da gleda narod, penzionere, da gleda svoju decu koji će sutra da budu penzioneri, da kaže nikada veće penzije nastupilo je zlatno doba? Kako to može da kaže? To zlatno doba kad neko kaže mene asocira na onu zlatnu milijardu. Znači treba pobiti milijardu ljudi ili svesti svet na milijardu ljudi
kod nas 200.000 ili 500.000 ili milion penzionera i tako rešiti pitanje penzija i penzionera. Jer onda ne treba da izdvajaš, a to je već izdvojeno, to je godinama ulagano. Mnogi su već odrasli, otišli vani, nemaju pravo na te više dalje porodične penzije i ti si rešio pitanje fiskalne stabilizacije. Kako Nemačka rešava pitanje starih ljudi? On ima oko 3 miliona ljudi koje treba da gerontološka služba pokriva. Kod nas je samo 1,1%. Njima nedostaje 4.000 ljudi. Nedostaje im po nekim podacima 30.000 ljudi u toj službi. Oni traže, ne pitaju koliko košta da dođu stručni ljudi, medicinske sestre, lekari, ljudi koji su iz te struke, branše, uči ih besplatno jeziku, da krenu da rade sa tim ljudima. Dakle, oni ulažu velike pare. Ako nas je 1,1% samo penzionera kojima treba gerontološka služba pokriven tim pitanju. Dakle, država jednostavno otpisuje penzionere. Njoj ta kategorija očigledno nije potrebna. Da. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Poštovanje. Poštovanje Saša iz Kladova. Da, veliko da. Poštovanje za vas i za vaše gosta. Baš je lepo što ste pustili ovaj video prethodno ovo lažno obećanje Aleksandra Vučića koji je pokrao penzionere i što je vaš gost već obrazložio da je u pitanju velika obmana i velika prevara, velika pljačka u stvari penzionera. U vezi sa tim imam jedno pitanje za vaše gosta. Kažete. Da li je svoje udruženje, novo udruženje penzionera, pozvao na subotnji protest tu u Beogradu, na platovu ispred Filozofskog fakulteta od 18 časova. To je jako bitno, možete da iskoristite priliku, pošto je u pitanju građanska inicijativa, da pozovete ove aktiviste i članove vašeg novog udruženja penzionera i da dođete u subotu u 18 časova na platovu ispred Filozofskog fakulteta, da svi zajedno pokažemo da je u pitanju velika prevara, velika obmana, da Vučić politikom koju sprovodi nad nama, to je terorističkom politikom koju sprovodi nad nama ovdje u Srbiji, jednostavno ne zaslužuje više ni dan ostanka na toj funkciji. Hvala lepo unapred, poziv ujedno i svim gledalcima, građanske inicijative je u pitanju, bez političkih obeležja, protest protiv krvavih košulja u Beogradu. Plato ispred Filozofskog fakulteta 18 časova. Dobro, hvala što ste se javili, Saša, pozdrav za vas. U subotu je protest koji organizuju studenti. Dakle, za to smo poslali, za ovo smo isto pozvali naše aktiviste. I sigurno je da kada studenti organizuju nešto što je vezano za ljudska prava, onda to mora puno da znači i starijima. Jer ako studenti shvataju da je borba za njihova buduća prava sada, dok su mladi, dok su puni energije, snage, dok mogu da izdrže mnoge napore i političke pritiske i svekolike, onda je to velika stvar. I na nama starijima jeste obaveza i dužnost da u tome im damo punu podršku i da im pomognemo. Ali da obrazložimo do kraja zbog čega su penzije nikada manje. Dakle, rekli smo da je taj procenat u odnosu na plate maltene prepolovljen, skoro prepolovljen, ali kako se vrši ta prevara? Preko boda. Dobro. Dakle, taj bod, koji je lični bod svakog penzionera, on mora da prati određeni koeficijent i on utiče kada se pomnoži koliko bodova ima ukupno, da to bude ta penzija. Gde je uključeno i rast cena na malo i mnogo toga. Sada je formula ukinuta. Pazite, mi smo, ja mislim, jedina država uz par nekih afričkih država na svetu koje nemaju formulu za izračun penzija. Pazite, vi dajete čitav život pare i onda vam neko ukine formulu i kaže koliko vam ja dam. Vi ste davali, ali i meni treba, to je moje. I ja postavljam sam sebi pitanje, čiji je PIO fond? Čiji je PIO kasa? Da li penzionera kao osnivača PIO fonda ili je to države i neki pojedinaca zaposlenih u PIO fondu? Tvrdim da je sada to pretvoreno u privatizovanu imovinu. Privatizovanu imovinu. Pazite, PIO fond je milijarde uložio. Gradilo se da bi to oplodilo taj PIO fond, da bi penzije mogle sutra da budu i veće od plata. A taj PIO fond, materijalna dobra PIO fonda, se rasprode, banje i tako dalje. PIO fond ima 17.210 negde kvadrata poslovnog prostora. I znate šta radi sa tim poslovnim prostorom? Pa to je bogatstvo koje treba da puni taj PIO fond. Ne, on je besplatno dat jednoj prevarantskoj partiji PUPS-u koja navodno brani interese penzionera, a u stvari čini sve da se oni opljačkaju, da se oni pošalju u večne banje. Rasprodajem, daje saglasnost kao ime penzionera. Pa koja je ta partija koja može da daje saglasnost u ime penzionera, a da bi im olakšali posao, država je uvela da u upravnom odboru PIO fonda nema skoro penzionera. Ima jedan penzioner. Kakav on ima uticaj?
većinski utjecaj vlade i oni koji su iz sveta poslodavaca. Dakle, mora da bude većinski od strane penzionera. Dakle, 17.210 kvadrata daju na besplatno korištenje PUPS-u koji iznajmlja određene prostore i to naplaćuje, pazite, ne da naplaćuje fond, nego oni naplaćuju i onda vode neke svoje poslušnike na izlete, nekome daju banje i tako dalje. A oko 5.000 kvadrata su iznajmili prostora, plaćaju prostor za neke svoje luksuzne kancelarije i objekte. A iz kojih para plaćaju? Da li oni zaposleni u fondu skupljaju mesečno pare pa daju za te poslovne prostore? Pa možda da li im daje država? Da li im daje država iz nekog rezervnog fonda? Ne. Iz kase penzionera. I onda kažu, otvorimo kasu, nema, mi smo kupili komforni namještaj i prostore, plaćamo. Vaše prostore što ste kupovali, mi to dajemo za džabalesku, neka ljudi tamo zarađuju, a vas ćemo da reketiramo, vas ćemo da terorišemo, od vas ćemo da pljačkamo. Dakle, pazite šta se radi. Dakle, potpuno je privatizovan. Pre 4 godine, kada je uveden sramni zakon, pre uvođenja tog zakona, jedna revizija je ušla u PIO fond i rekli su da zaposleni moraju da imaju 30% manje plate. Dakle, oni su nezasluženo, neopravdano zahvatili s kase koliko im je trebalo, povećali za 30% i uveli su da svakom detetu novorođenom u PIO fondu od zaposlenih plaćaju po 40.000 dinara opet iz kase fonda. Šta su oni uradili? Kako su reagovali? Štrajkovali. Dakle, štrajkovali su zato što im se ne dozvoljava da pljačkaju penzijnu kasu. Kada je uveden sramni zakon, oni su ponovo vratili to i podigli sebi plate. Dakle, fond je potpuno privatizovan. 60.000 evra negde troše mesečno na telefonijadu i tako dalje. Dakle, potpuna privatizacija uzima iz te kase ko kako hoće. Evo za poslednje beogradske izbore. Iz te kase preko 208 miliona i nešto dinara uzeto da se da za kupovinu 19.000 glasova, navodno socijalne pomoći. Dakle, to je kriminal. A sudovi ćute, Ustavni sud, što je najgore, ćuti. U Srbiji, sada, sa nikada većim platama i penzijama, hvale se prosjekom plata, 400.000 dece na ivici siromaštva, 115.000 dece je u visokoj stopi siromaštva. 2012. godine je stopa apsolutnog siromaštva u Srbiji bila 6,3%. 2017. godine, 7,2%. A kažu zlatno doba. Pa koje je zlatno doba i za koga? Da, za izabrane, za izuzetne, za one koji su bliski vlasti. 200.000 ljudi ode na onaj svet, a tim šalješ pisma. Ko će njima ta pisma da pročita tamo? Da li su odredili delegata koji će da ode da im pročita pismo? Da ide od jednog do drugog, da mu se zahvali na tome što, eto, sada strpljivo tamo čeka, kad će dobiti ono što mu je opljačkano. Da, gospodine Hiljković, evo, juče se javila baš jedna gledateljka i zarad takvih gledalaca koji imaju tako mišljenje, moram da vas pitam i to. Ona je rekla, prilično osudila zato što je moj gost loše komentarisao upravo zakon koji i vi komentarišate u tom kontekstu i rekla je, ali ja to nisam uradila ni zbog Vučića, ni zbog bilo koga drugog, ja sam to uradila zarad moje zemlje, zarad Srbije. I mnogo je penzionera koji misle upravo tako. Dobro da ste to sada pokrenuli, jer... Ali imamo malo vremena samo da znate. To je najopasnija demagogija. Dakle, kaže za svoju zemlju. I sada ti očekuješ da svako bude tu rodoljub, da bude patriota i da se ućuti, neka trpi, neka umire, jer to je u interesu zemlje. Nije to u interesu zemlje, to je u interesu stranaka na vlasti, jer da je u interesu zemlje, nije interes pljačkati 20 miliona evra mesečno od penzionera od penzija i 40 miliona evra nenivelisanjem penzija, već je interes države 1 milijardu evra koje se mesečno pljačka vratiti u kasu, državnu kasu, preko poreskih utaja, akciznih, carinskih, rada u sivoj ekonomiji, na crno i tako dalje, krađu javnim nabavkama iz javnih preduzeća. 1 milijarda evra mesečno. A onda kažete za državu je da penzioneri umiru, da se pošalju na onaj svet. Danas na nekim forumima govore, to su botovi onih na vlasti, oni koji imaju neke interese, kao trebaju sve penzije da budu iste. Pa svima su kao iste potrebe. Pa to je toliko uništavajući i razarajući posizan. Zbog čega? Ako ti čitaš život, recimo, odvajaš 15.000 dinara mesečno za penziju, a neko, zato što je prihvatio da ima minimalac, a da mu daju na ruke, ima 5.000 izdvajeno u penziju, i ti sada kažeš, daj da mi podelimo tvojih 15 i mojih 5, pa da svi dobijemo po 10, i nama su stomaci jednaki. A taj je, recimo, napravio brdo, kuća,
imovinu i sada ti svrstavaš te u to. Da li će to da sada ljude primorava da kriju primanja, da rade na crno, da se dogovaraju sa poslodavcima da dobijaju na ruke, jer baš i briga sutra će ovako i onako neko da im to pljačka. I onda ćemo dobiti sutra nekoliko miliona socijalnih slučajeva. Da li naša država ima socijalni program? Nema socijalni program. Dobro, o tome nekom drugom prilikom. Nemamo, nažalost, mnogo vremena, ali uvek pošaljemo važne poruke i mislim da smo to uradili. Ja se zahvaljujem da smo uopšte došli u situaciju, priliku da kažemo koje su problemi, ali i ovo što smo rekli je dovoljno da pokaže da i ovaj novi zakon izmenjeni nema dobre namere, jer ako ti svedeš penziju na socijalnu kategoriju, na nečiju dobru volju, to nije dobra namera. I ako nemaš nivelisanje, ako nemaš formulu za izračun, nego sve zavisi od nečije dobre volje, da li ćeš biti kooperativan u glasanju, onda je to nešto sumnjivo. Hvala vam najlepše na izvrnom vremenu. Hvala vam. Poštovani gledalci, u nastavku emisije Najvažnije vesti iz zemlje i sveta, onda će mi se pridružiti gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke. Ostanite uz program naše Balkan televizije.